da je pred nama mnogo toga u budućnosti što možemo da uradimo i da napravimo ovu zemlju još uspešnijom. Ali moramo, kao što su rekli i Igor i Ištvan, moramo da čuvamo mir i stabilnost. Da može Srbija da ide napred, da mi možemo da se borimo, da razmišljamo o radnim mestima, o platama, o poslu za ljude, da se borimo za svoju zemlju, da je volimo i da je guramo napred. I nema povratka u prošlost, nema povratka unazad. Mir, stabilnost, Vučić.